možda bude prepotentno sad to da kažem da sam imao možda najlepše detinjstvo ikada od svih. Počinje škola, svi ti drugovi dolaze ovde, ti nemaš potrebe da ideš, ali kao negde, inače, svi, ne samo iz okoline ovde ove, sa Dorćola, nego iz celog grada su dolazili na Kalemegdan. Da, pa to važi pre svega za Nobelovca Ivu Andrića, jer je kažu da je više pratio žensku košarku, što je po, razumljivo ne samo meni, nego svima, jer 45. 6. godine videti ove, žene u, ove, kako se zove, u šorcevima da igraju, a bile su stvarno, vidi se i po slikama, i to veoma zgodne. I zato je ženska košarka imala više publike, čak i od muške. I onda ovaj Goran ima ruku neviđenu, rođeni šuter, ali ovaj malo više ovaj je tačno je znao koliko da koševa. Dao sam nešto. Sad on dođe kao vidi, napravio sam ekipu, hoćeš da igraš za moju ekipu. Rekao, hoću, nema problema. Vidi, ja najbolji strelac, ti najbolji igraš, tako je pričao. Moj zadatak je bio da pravim igru i da filmam ove igrače. Međutim, Niki izašao s pet penala, i ovaj, to je se računalo kao gotovo je odjedan put. Ne znam šta se desilo stvarno, samo mi je kliknulo nešto i ja sam za tih 10 minuta dao 17 poena. Italijani 10, ja mislim, i s tim što sam na kraju dao oba bacanja, mi smo pobedili sa pola koša. Noću, ovaj, to već i kao stariji, izađeš, znači potpuni mrak, koliko ti video dozvoljava, znači da nećeš da se slomiš negde i onda zapravo onda stanem da vidim da li sam nagazio ili nije, da li nisam. Da, sad kad vidim igrače kako mi malo malo pa mi izađe napolje, prvo ono izbaci nogu, pa to, mislim ne meni, nije to meni neshvatljivo, nego ljudima iz moje generacije, mislim kako bre si čorav, šta radiš? Pa ne provodiš dovoljno vremena na terenu. Ja sam tako dobro odigrao tu utakmicu, tu, da sutradan, meni je samo prišao Miško Prelević koji je bio ovaj, sekretar, tehniku, tehnički direktor u Zvezdi. Miško Prelić rekao, Rade, dođi sutra na ovaj trening. Ovaj, ili ubrzo su bile i pripreme. Smo išli, trening je neki na Kališu, gde, kakav trening, Miško, spritivom, kako spritivom? Da, spaku stvari, kaže ovo. Da, ili smo išli na pripreme, ne mogu setiti tačno. Ovaj, ali fali ilu igrača. I baš te pozicije, ova dvojica, ovaj, trojka i dvojka, šta znam ja, Kec, ovi mogu se menjaju, Tomki Karadžić, taj profil igrača im trebao. I kaže, igraj bi po 30 minuta. Ali kaže, neće da vas puste. Kako neko ko ima 15 godina može da i uđe u prvi tim, kako se on nosi sa tim starijim igračima? Kako, vidite, na primjer, niste menjali pristup igre kad ste igrali za mlađe i za prvi tim? Pa dobro, moja uloga je specifična zato što si playmaker, kod tebe je lopta, ti određuješ igru. Ali opet i to, pa sam gledao recimo i to moje vreme kako drugi, pa ovaj, i dan danas i to. Kvalitet. Kvalitet te izdvaja. Znači, kako ćete prihvatiti, znači ako te vidi da ima korist, to te mislim korist u igri, da se to razvije, da tim dobro igra, da ta lopta dobro ide, da ti dobro odrađuješ to, to je dobro. Sećam se jedne stvari. Ja rekao sam Vučiniću, kad sam došao tu, sad smo igrali tu malo, i ja na treningu nešto mu kažem, rekao, Vučko, daj, rekao, ajde, sve, aj mali, kaže, samo ti meni daj loptu i završite kad, znaš, no važi, rekao, nema problema. Međutim, Žugić, koji je isto mlađi od Vučka, isto je centar, pošto smo igrali u drugoj postavi, Žuga odmah prihvatio, vidio šta je, da dobije loptu na vreme, da je mnogo bliže košu, da više poena da, da mu lakše da obiđe čoveka. Zašto? Pravovremeno, to ti je najvažnije ti u košarci, u pravo vremenu dobiti loptu i na pravom mjestu. Daš mu malo niže dole, dok je on digne, to je već stiže ga. Tu je Jokić, recimo, fenomenalan, a centar je. I onda su ovi vidjeli, ostali da druga postava, da dobro igra kad ja igram, da su igrači. I onda su počeli isto i ovi stariji, kao, važi, nema problema, stani ovdje, Živkoviću, kada dobiješ loptu, kada tačno moraš, Žile, recimo, teški centar, da možda mu daš iz tačnog tog momenta, ako ne zna, on ne zna ko Vučko, da se okrene, da izgradi sebi situaciju, da mu daš na horog, da je mune, tako dalje. Onda vidu, sine, dođi vamo, važi, ajde sad, daj, trpaj ovdje. E, to je to. Tako mi Dule pitao, kao, kako si ti stekao tu, kako ste, znanjem, kvalitetom, ne možeš drugačije nikak. Šta možeš da urediš sa 15 godina? 16 da te prihvate, pa samo tako. A zbog čega je slika sa Mokom Slavnićem, zbog čega je se skupo koštala? Ako misliš na sliku prvu što mi izašla u novinama, ono dečijem, da.
Ja mislim da sam bio treći razred osnovne škole, znači to je sa 10 godina. I došao je, sad to je isto nevjerojatno, došao je Vican Vicanović, kasnije jedan od naših najpoznatijih, mislim najpoznatiji sigurno bio fotoreporter, umetnička fotografija, sportska fotografija sa ovim političarima, Tita, ne znam, sve živo je sliko. Ali je voleo sport, zahojito, valjda mu to prvi posao koji je radio i došao tu da radi intervju sa Mokom. I sad Moka tu kao posle treninga, Moka je ceo dan izmislio na Kališu, trening pre podne i on ostane, čeka ovdje taj posle podnevni, onaj letnji u 5 sati i tako dalje, tu sedi ćevapi, ručaj i tako dalje u restoranu i dolazi i tu intervju i radi. I jednog momenta tako priča i sad Moka provodi da ovaj baš nije uopšte informisan da je tu zaluto, da kažem, ili moj prvi intervju i tako dalje. To je bio Vican Vicanović, on je radio to i kaže, ko vam je idol? A Moka kaže Steva Ekeš. Steva Ekeš je tu bio čovjek koji je od početka, ali ima vezan s košarkom, nikad nije igrao košarku. Ali naš dobar prijatelj i kućni, ne moj, nego mislim Zvezdin, svi su ga znali tu. Kaže, i moj nasljednik kaže, Čiče dođi vamo, kaže evo ga, radi u Kosalju. Ja iznenađen sam i meni izađe slika u novina, prvi put sa Mokom Slavnićem to. I a skupo me koštala, kao Moki nasljednik i to. Skupo me koštali, smo završili istu školu. Išli smo u Braća Ribar, tadašnju Braća Ribar. To je inače ova, ili pre rata je bila Kralja Petra. I sad je Kralja Petra, dole kod Saborne crkve. I isti matematiku nam je predavao pokojni Katanić, profesor Zoran Katanić. I ja nisam bio neki matematičar. I sad on dolazi i kaže, pošto je čuo za to da mi izašla slika, to i da volim, kaže, vidi, ja ti kažem nešto. Kaže, Rade, ako hoćeš da budeš dobar igrač kao Moka, Slaniš da budeš kao on, moraš da prođeš kao što i on prolazio ovdje. A to je, imao je svežan ključeo, ovakav svežan ključeo imao od kabineta i od svega šta je radio. Kaže, i ovako ja često imam kad prošao sa ome s tim ključevima po glavi, moraš da paziš dobro na času, da ne bi ovako da bio, tako i Moka, tako i ti. Znači, ako sve ideš kao on, kaže, e, onda će biti na kraju dobar igrač. Ali ovo je jedna od etapa koju moraš da prođeš. Dečačko i momačko i prijateljstvo, pre svega sa Raditom Vukosavljevićem, koji je bio ogroman talent, i Goranom Bjelicom, koji isto bio odličan igrač i negdje ga su fizičke predispozicije limitirale, međutim, limitirale do neke prve lige, on je igrao kod Čakote, kako se taj klub zvao, Novi Beograd, pa i IMT i tako dalje. Znači, igrao je vrhunsku košarku. A Rade bio, on je bio, znači, Brka pokojni je bio čuveni. To je još iz onog Grlom u jagode, pa kad on tamo objašnjava kako je bilo te igranke, kakve su bile i to je. Dolazili smo mi, mislim, da igramo te baskete i sad to je Brka nekako organizovao da ali naravno Radetovi drugovi su mogli i bez plaćanja tu da igraju i da učestvuju na tim basketima u Ladu, tamo gdje je bilo najlepše da se igra. Napravio se taj neki odnos i kontakt. Najveći mit od svih je bio Brka. Ali tu je Rade je malo po malo postajao neko. On je, na primjer, u toj juniorskoj reprezentaciji Jugoslavije koju je vodio Duda Ivković, to je 57. godište. Da, 57. Dve godine stariji od njega. On je bio playmaker ekipe koja je, znači, to je velika razlika u tim godinama, dve godine. U juniorima je to značajna razlika. On je osvojio su zlato, proglašen je najboljim igračem. Da li su to vreme to zvalo MVP ili prosto najboljim igračem, što je bila stravična neka i preporuka i mislim neki, kako da kaže, uspeh koji je nagoveštavao neke ogromne uspehe iza toga koji su, nažalost, izostali. Zato što je ta Bechterova bolest onemogućila
njegovo bavljenje vrhunskim sportom. Ja recimo osmi razred završavam i to ti je 14 godina. I bežim iz sa časova, ja, Ratko i Ćata, bežimo sa časova na Kališ, zato što ja njima kažem, ej, Duci trenira tamo, znam da trenira danas u 12 sati, bit će tamo, sve, ajde da mu vraćamo lopte. Mi pobegnemo sa časova i dođemo su sad, kao Duci, kao, ajde, kao, škola, pa gotovo, završili smo, rekao to, da, ako bi mu rekli da nismo, odmah bi nas vratio u školu. I sad mi, sad Duci, on zve lopte, mi tu trenujemo. Znači, bežiš sa časova da mu vraćaš lopte, nisam njemu, nego svim igračima, to mi bilo. Ja sam tu najviše učio, u stvari. Ceo dan sam kao klinac sedeo, imam i slike čak te, kao klinac, sedim na tribinama i gledam treninge. Recimo, to je recimo, ja koliko pamtim sebe, od osme svoje godine, sedme, osme, devete, desete, sedim, znači zauzeti tereni, ja nemam gde da igram, šta da radim, sedim i gledam treninge. I to mi je bilo, ovako mi je bilo poza, gledam i sad, da li su juniori, da li su prvi tim, da li je ovo. I onda imaš jednog momenta, recimo, tu se sa Mutom Nikolićem slao, to je bilo smešna scena, sad nešto pričam i Muta kao, pa kad si ti bre ti sa Atom Nikolićem, kao, šta ti stalno spominješ Atu, kad si ti radio sa Atom? Što se ja, ti ja sam radio sa Atom kad ti nisi znao šta je košarka. Šta bre nisam znao šta je košarka, to ja smo odlični prijatelji. Šta bre nisam znao, to je kafanska priča. Kako misliš što nisam znao šta je košarka? Lepo, kako to je, sad ću ti objasnim. Ja sedim, oni, Neca Đuri su treneri u Zvezdi. Ja sedim i gledam trening pre podne, na Kališu to je normalno leto. Sedim i stolica, tu i sad igrač obilazi stolicu. I Aca jednom, radi dođi vamo, sklanje stolicu, može, bolje stoji neko tu da maše rukama, tako dalje. Ja onda stanem tu ispred igrača i tako. Ili onda Rade dođe ovde, dodaj loptu s ovako, dodaj mu tu, Aca objašnja meni da treba da dam igraču. Znači, Aca meni to objašnjava kad sam bio klinac. Šta, i Neca. Sad, zamisli koliko tu nauči, koliko ti to uđe. A nije samo to. Znači, gledaš Kubata, gledaš Čiviju, gledaš sve živo, kako ti je radio tu. Ja sam samo išao, kad je sve uzao, kad nema, recimo, nema nikog na Zvezdinom, a imaju treninzi na Partizanom. Ja sam na Partizanom, gledam tamo treninge. Gledam Rebu Ćorkovića, gledam Žarevicu koji radi, recimo, to su te godine. Gledam šta oni rade. I non stop sam bio, znači, u tome. Znači, jednostavno, meni je to bilo... Znači, sve te akcije, sve to što se radilo, ja sam sve to kao klinac imao u glavi. I onda kažem, Mutin, znači, više nikad nemoj pitati kad sam ja radio sa Acom. Jasno, ne samo sa njim, nego sa svima. Musa Bjegović isto kad je bio, gledao sam njega. Kad je to bilo, tu sam stvarno bio baš onda, to sam baš bio klinac. Gledao sam njega kad je on bio trener. A sad ste rekli za vraćanje lopte Duciju. Vi ste posle toga ubrzo postali njegov saigrač. Pa, znači, za u roku od manje, možda od godinu dana, ja i Duci od toga kad sam bežao sa časova da mu vraćam loptu, ja u Pinkiju, 75. Zajedno treniramo. Sad završava se trening, kaže Duci, ajde ostanemo, kaže da šutiramo po 20, koliko hoću, kako da ne. I sad mi šutiramo 20, ja šutim, on posle šutne 25, meni već uzima na 15, 16, sljedeće on šutne oko 30, meni na 15. Ja se jednom ono samo sam se okrenuo i u slučajnici kao dečko, pa što sam ti ja rekao odreš, da se ja služem, ti vraćam lopte, ma rekao, ajde. I on, jao, kad je on počeo da se dere, da još sad je ulazim u slučajnicu, a ovi Vučko i ovi već se smeju kapunja, šta si mu radio, kaže, šta si, da, nisam ništa rekao, majke mi časne reče. I ovaj ulazi Duci, vi znate šta je ovaj uradio, pa on nije normalan, kao on meni, kao da se došao, pa do juče. I onda smeh, onda počeo svi u smeh, mislim. Ali to je, što je meni palo na pamet, nisam ja bio bezobrazan. To je ono što vam pričam. Svi mi, ta mlađa generacija, smo imali poštovanje prema tim igračima i veliki respekt i uvažavanje. Ali jednostavno, ponašanje se promenilo. To je to generacijski, kad jednostavno, samo kao što oni računaju, kad su oni došli u prvi tim, kad su imali 17-18 godina, kako su se prema Cveletu, šta znam kako je, ne znam ko je bio, Sreta Dragojlović ili tako, to je velike igrače. Puno kad te pogleda, ti glavu dole smrzneš, nosiš mu torbu, tako dalje. Kako to kod nas nije postalo? Ja ti nosim torbu, ti idem po novim, a bežim. Mogu jednom ili tako nešto. A to nije nepoštovanje, nego to je jednostavno držanje do sebe. Ili, tako sam ja reagovao, nisam ja teo kao sad ja, da sam ja umišljen i nešto. Nego jednostavno, Duci, pa ja i ti igramo sada, nisam ja. Nego, to je jednostavno. Da mi je on rekao, hoće mi vraćiš ovde sad trena, nema problema, ja bi mu vraćao. A na ovaj način i onda je to bilo smejanje. Tako da, bilo tu malo nezgodnije situacije isto, ne samo sa mnom, nego uopšte. To, ali su, kažem, to je ta prirodna smena generacija. I onda mi bi nešto malo da požurimo,
A, ovaj, a oni ne daju. Da, oni ne daju. I onda dolazi malo do sukoba nekog. A u toku karijere ste dosta putovali i sa prvim timom i sa reprezentacijom. I uvijek je bilo nekih dogodovština. Jer možete da se setite neki od tih. Da, ima dobra turneja. To je bilo odlična turneja. Po Italiji smo išli dole. No, Sicilija, Reggio Calabria, Napulj, Messina, tako dalje. Sa prvim timom Zvezde? Da, sa prvim timom Zvezde, Bata Đorđe i trener. Hotel gde smo došli u Messini, ja vidim kelner dolazi sa Vespom. I ja kod njega vamo dođu, vamo da u njemu jednu 3-4 značke, zastavicu, ne znam šta je u meni Vespu. Ja kažem, ja benzin sipam, rekao, ne brine ništa. Ja na Vespu i po gradu. Niki za mene, Nikolić mi po gradu. Ono, motaš se, ideš, sedneš, popiješ kafu, Coca-Colu, nešto. Stvari, kafu nismo ni pili, klinci smo, nego Coca-Cola i tako dalje, pizza, nešto sve. I sad dođe Žuga i kaže Žuga, daj kao, de, pa ako nema, samo ovaj. Međutim, provalimo da ovaj drugi ima, ali on je manji, ko Solex neki, to je ovaj, kako bi rekao sada, malte neko ovaj bicikl na električni, što takav motor. I imao je slabe kočice, to sam zapamtio. I mi sad po gradu, i vraćamo se ja i Nik, i sad normalno sve da Bata ne zna. Đorđević, mislim, nismo ni pitali, ni to, ali znamo da je to zabranjeno. I on, eto, imaš dozvolu, ne ti bilo šta. I ja ovamo, kako hotel, nešto parkiram, ja evo ga Bata, i Nik iskoči. Pozadnji Nik skoči, šta sad skače ti, ja šta ću i tačno ispred Bate. Kaj ti, normalno šta radiš? Pa treba pogineš nešto, treba me ubije brka, mislim ovo sve, čovjek se digla kolima, mislim nevjerovatno, naježio se. Sad, što neko Bato ništa, pa ko, šta je? Pa ja ne znaš, ne smiješ da kažeš ništa, dobit ćeš kao, ma dobro, ako nema problema. I tamo da se okrene da krene, kad iza mene stiže Žuga. Na tom, a koči sa patikama, pošto mu slabe kočice, dva para iz cepo džonove za dva dana. I Bato se samo okrenuo ovako, a Bato kad je ljut, počinje da persira. I pošto je Žuga bio stariji, ali kao stariji, sa Žuga je stariji od mene 7 ili 8 godina, ali pošto ja imam 16, a Žuga znači ima 23, znači klinac i on. Sad ovim, mislim, iz ove perspektive. I on, pa Žugiću, pobogo, pričam s ovim idiotom ovde, ali kako, šta vama da kažem? I okrenuo se i ode Bata, tu je bio poražen. Bata je dosta stvari unosio, inovacije koje su tek kasnije su postale. Išli smo na konsultacije sa psihologom, pa smo išli ovaj sportski centar, kako se zove, u Košinjaku, za fizičko, gdje su bili sve vrhunski profesori. Bata je difovac, pa su to njegova generacija, pa je znao i onda smo išli tamo. Pa recimo doneo, počeo među prvima, kakva je to skalamerija bila, Žuti iz njegov prijatelj iz RTS-a. Pa donese kako se zove, video rekorder je to. Pa to smo morali nas trojica, cilje smo dole, mu pomože nosi opremu, majke mi, to je najteže bilo. Nemoj više da gledamo ništa, Bata okilavio. Onda, pa to je užas. I sad čovjek donese, pa mi smo onda puštali pa gledali te utakmice. To je bilo stvarno inovator je bio što se toga tiče. I između ostalog, treba da igramo protiv Partizana utakmicu. I Bata dođe i napravi ovakvu koncepciju. Prvo donese nasnimljenu iz televizije onaj pozadnju publika, što su, znači, sve najjače ono što može, ono, Partizan sve. I pusti i odvrne do daske. Gore, normalno, to je bilo to. I sad mi da imamo trening u tim uslovima, da se navikneš, što stvarno ono kako hala sportova, ubistvo. To je, dođeš tamo, mislim, stvarno, prvo ne vidiš ništa od dima. To je kad se spusti dim posle zagrevanja, to je, jer svi puše u hali. Svi, znači, hala prima 4000, unutra je 6-6.500, uvek je to bilo. Sad, da li je gost domaćin ili zvezda, što uopšte nije bitno, svi puše i ne vidiš ništa. Ovi stranci kad su dolazili, padali su mrtvi od Italijani. I ovi kad su dolazili, Cimental, šta ja znam, te u početku. Ali ne, i kasnije, i 90-ih, gde? Kad su počeli, kad su igrali, i kasnije isto, da, Barcelona, kada je dolazila s Partizanom, kad su igrali isto. Kako ne, ljudi su imali problem s tim ogroman. Sad mi po tim uslovima i sad šta ćemo? Druci, Gogije, Vučko, Žile, oni su postava. Sad ja druga postava. Sad, kaže, ajde napravim ovako, kaže, neko da glumi kako se zove, Kićanovića.
Ja kažem, Žuge, Žuga je rekao, daj, kaže ja da, a ja sam stvarno dobro sam imitirao igrače. Kaže, Žuga kaže, aj Čiče, kaže on, kaže, dobro imitira, kaže, igrače, stvarno sam znao dobro finte njihove, to stil da podražavam i tako dalje, kao može. Međutim, mene je to toliko ponela ta muzika, atmosfera sa zvučnika i toga da ja počnem da igram tu, da ne možda sam, počnem da dajem 15, 20, 30 poena. I bato stane jednom momentu, stane bre, kaže, ne možda odigramo ništa, ne možda da priko se propade koncepcija za odbranu, za smiri se, to je bilo smešno. Normalno ja tu utakmicu nisam ušao ni minut. A tu je utakmica Duci dao? Utakmica Duci dao 59 poena i zadnji šut je imao i neuđe. Nažalost, izgubili smo pola koša, mislim. On je meni dalje prijatelj. Mi smo se zvali kume u to vreme kad smo bili juniorski reprezentativci. Znači, kao osoba puno optimizma, uvek veseo, uvek, šta ja znam, stvara dobru atmosferu. I eto, jedna žal, naravno najviše njemu mora biti što je neka bolest koja ga je snašla, sprečila da postane veliki igrač. Svi su u njemu videli novog Moku Slavnića. Moka mu je bio i uzor, i idol. I zaista je bio velika perspektiva za jugoslovensku košarku. Protiv Partizana 78. ste isključeni sa utakmice, a zbog čega? Jakšić me sudio i isključio. Jakša je sudio, kao navodno sam udario Kiću. Mislim, Kića je majstor što toga tiče za to foliranje i za to je bio. Mi smo ga dobro čuvali. Ja sam Tošu Todorića, ali sam njega puštao više. Tošu sam gledaš ako ga ne kreneš, da ga ne krene šut, onda je Toša u kanalu. I na Kiću udvajanje nas dvojica, tako da smo Kiću stvarili neki 10 poena, 10 minuta do kraja. I nešto ispod koša je bilo, Kića mi nešto rekao, ja sam njemu odgovorio i on sa loptom sad ide prema centru, nešto ulazi u gruja tu i ja pritrčavam kao da udvojim. Kako sam pritrčao tog momenta, Kića padne dole kao da ga udari autobus. Paf! I Jakša, puf, lična, tap, tehnička, izlazi napolje isključenje. Zašto? Pa rekao, nisam ga pipno, sve Kića ustao odavde. Pa nisam ga, malo nema šanse. E sad, i sad Kića za posle 10 minuta, pošto je ostao sam, to je Batina taktika bila, Bata je to napravio fenomenalno. Još je pomoć bila isto i ako slučajno, pa je Žuga, ja mislim, ili neko je tu. Tako da smo ga sveli, ja mislim, na 10 poena od tih 30 minuta. Za ti 10 minuta on je dao, ja mislim, negde oko 20 poena i Partizan je dobio. Neki 5-6 razlike, 4-5 razlike, tako nešto. Ali bilo je čudno, sad ovo je interesantno posle utakmice. Sad ja ulazim u slačionicu, mislim sudijsku ovu sobu i sad treba da se izveštaj u vezi tog slučaja. I sad kaže, a bio je delegat, ne mogu sad ni ko je bio, isto Čale, to prijatelj, Brke, sve to generacije koje znaju. I kaže Jakše ovim rečem, najbolji smo, kaže, od Brke, kaže, ovo je, kaže, na šta će sada bude. Kad ne smije se pojemo na Zvezdinu. To je radi šta si bilo. I ja sad čekaj, Jakša, majke mi nisam ga, ali vi mi verujete, nisam. Daj nemoj da lažeš. I ne znam ko je delegat, kaže, dobro, kaže, daj tri utakmice. I si ti lud, kakve tri? Jednu, kaže, i taj dobro je. Tako sam bio kažen, samo jednu utakmicu. Koje vruće terene bivše Jugoslavije pamtite? Pa Zadar odmah, to ću ti kaže, koga god pitaš, mislim, svi su igli Zadar. Pogotovo Zvezda. Zvezdu su najviše mrzeli, oni baš ono, nevjerojatno. Pazi, Zadar publiku deliš na dva dela, tačno i halu. Jedan, ovamo iza zapisničnog stola, tu su bili kao u pozorištu, ono, sve lepo, sve. A ovamo druga strana, totalni ludaci. Totalni ludaci. Ono. To je Jovaš imao dobru foru kad kaže, mi smo tako mrzili smo one kovanice, ja kad u džepu nađem sam one od 10 dinara, bili su ovolike. I sad s tim su nas gađali. Sad Jovaš kaže, dobro, samo izvuče, ono se zabode. Kao u sir, znaš, kad gađaš i šrafovima. Oni mali, oni šrafovi. Nisu oni velike, nego oni mali. Ne znaš koji više boli. A to je ona mala hala, jer tako? Mala, u Jazinama, da. Hala prima, to je montažna hala. Prima negde oko, ja mislim, možda 3000 maksimum, ono, dole po 4-4.500 sad. Ona je montažna, tu krov i su, ne mogu se setim ko je bio sudija, da li Gulevski iz... Oni vise gore. Ali da, ali najzbiljnije, pazi ovako, znači ovdje je teren i sad ti, iznad tebe su gori ljudi koji, on visi odatelj, hoće da gleda utakmicu sve vreme. I ovaj kao i skida se. I sad on
skloni ih, sad počinje utakmica, neko slučajno pogleda gore, ono vidi, onda opet neki odakle se stvorio, onda opet i njega vraća. Ali pazi, to se ne prekida utakmica. A igrali smo dva puta na njihov, na katolički Božić. Sad uđeš sad kao šatro, nestane struje, kao oba puta kao slučajno nestalo struje i upali se, ono, cijela hala, svi upale sveće i ne znam, nešto pevaju. Sad to je, sad kao to je prijem. To je sve kao regularno ovde, a u Beogradu bace šibicu na terenu Pioniru, oni prekinu utakmicu na 10 minuta. Ali jednu šibicu, običnu šibicu. Kutija, ali bila je puna, pazi, bila je puna kutija šibica. Nije bila prazna. I, ovaj, i sad, za Zadar, upali se svecu, sad kreće, ja nikad u životu nisam vidio, kad počne da te gađe oni svećama i to na zagrevanju. To su ovako debeli, nisam vidio takvu debelu sveću, to je neverovatno. Jedne godine se Zadar vodi, i protiv nas i Đerđa, to je zadnja Đerđa za Zadar što je igrao u kontri i oklizne se na parče od sveće kako ostalo, izvrne zglob i izađe i mi dobijemo utakmicu. Zbog toga što se povredio. A u Makedoniji? I Laza Lečić je genije. Pritisak na sudije, na igrače, na šta znam da tako sklon tim stvarima. Imali smo utakmicu u Rabončiški i zatvorio je sudije i, ovaj, i nema sud, poluvreme ne može da počne. Šta je? Nema sudija. Kako nema sudija? Gde? I sad čuješ Lazu tamo negde iz hodnika kako psuje, znaš, nešto. Ali on zaključio sudije u njihovu slačionicu, drže ključ i neće. I delega dolazi, daj Lazu da pomoći. Ne može, šta oni meni tu kao ono sve. Kako čovjek dok li ide, daj Lazu. Ma ne, ali pazi, to je ubeđivanje. Mesto prekineš utakmicu, istiraš gotovo 20-0 za nas, ne može to nikad se ponovi. Ali on to radio, zavisi kako uvati. Ostavite neke mlade sudije, nove, recimo jedan, koji će imati utjecaj na njega da naš, potpadne, ipak to naš kako deluje. Možda čovjek 20 minuta nije puštao sudije. Znaš te, ovi brili sudije, sad i oni znaju već da to je njegova fora, da je to naš... Daj Lazo, kaže, ajde bre, otključaj više, daj, nemoj više. Ali pa si, to je prvenstvena prava utakmica. On je genije, bre, bio. Santiago de Compostela, 1976. i to juniorsko prvenstvo. Vi ste bili dve godine mlađi tada, a te 76. ste bili proglašeni za najboljeg igrača. Sticam okolnosti, mogli ste da ne putujete na to prvenstvo. Da. Pa to je sve tačno. Pripreme su dugo trajale, možda dva mjeseca i više i duže dva mjeseca. I normalno tu dolazi do zasićenja, tako dalje. Dobro, to kanališu, treneri puštaju, ali klinaci, šta je, 16 godina imaš, žena si svega i svačega i tako dalje, ono, gluposti neke. I nešto, i ovaj, tu nešto smo nešto napravili, ne mogu da se setim šta je to bilo, Miško ja, ali Miška nije smeo Luka da dira, Luka Stančić, Miško bio pod Partizan, trebalo da dođe Ranko Žerica tu i onda, pošto je Miška, i, ali meni je rekao, vidi, dolazi u soba, aha, tu si, 12 sati, dobro, vidi, ja ti kaže nešto, još jedan, samo, evo ovako, još nešto napraviš, kaže, tako ću da te šutne, kaže, da će se odmah stvoriš, kaže, kod onog tvog Brki, kaže, na Zvezinu. Rekao, dobro, Luka, i ništa, ja sam tu ušao kao 12 igrač, Pavličević i Sikini su bili prva postava, Aca Petrović isto 59. Aca i, i ja smo bili kao druga, čak i Aca tu bio isto u nekoj prednosti pošto je šuter i Bogosavlje je bio 59. isto. I, ali ja sam najmlađi od njih isto. I sad, ja glavno samo duđem među 12 i otputujemo mi tamo. I kad smo otišli u Španiju, došli smo nekih 10 dana ranije, bio malo da se ono kao priviknemo tu nešto, i bio je turnir Španija A, Španija B i američka univerzitet. Posle smo čuli Kentucky. Mislim, nijem pojma, nas to nije interesovalo uopšte. I tu protiv Španija igrao sam tu moju ulogu. Međutim, vidio sam na poluvremenu utakmice protiv ovih Amera, Crnac ulazi i kako ide, meša tri lopte kroz noge. Ja sam znao sa dve. I to je meni tako me isprovociralo, što znači klinački onaj mentalitet kad te nešto tako dotakne, iznervira, i Luka me ubaci u drugom poluvremenu da ono da počnem da igram. Prvo, ne znam koliko sam igrao, nešto da sam dao 2-4 poena. Četiri poena. Ja njima u drugom dam 30 poena, ali to je, čovjek me nije vadio, ja se ne sjećam uopšte, mislim, to je nevjerojatno šta sam radio. To smo mi pričali posle. Jer kad se završila utakmica, kako smo mi to odigrali, to je prijateljska, mislim, zvanična, sve imaš sudije, sve živo, samo svoje prijateljskog karaktera. Da su ovi igrači iz Španije,
koji su bili tu klinci, mislim, San Epifanio, Solo za bal, Roma i Kosta, mi smo sve znali pre toga iz Grčke. Uh-huh. Su oni pritičali ono ko da sam njihov, ono čudo, šta si radio, našao da su odušeni. I zatrčava se čovek neki, ja se okrećem sad tu i zatrčava se čovek, neki prilazi mi, ja sam mislio ko da će sad da me udari, da me nešto zusve, američki trener. Koliko imaš godina? Stani. Si sigurno da... Pa ako znam koliko ima godina. Znači, čovjek je bio u čudu do ovoga tresu, nije mogo da veruje. Ja se toga, pravo ti kažem, ne sjećam se ni sada, a ni tada se malo toga sećam. Jednostavno, mene je to toliko isprovociralo, ali u najpozitivnijem smislu, taj tip što je radio to sa tri lopte, da je to proizvelo to. I tog momenta ja sam postao petorka odmah. Aha. Luka i Duda su odlučili da petorka, ja sam počinio petorka, znači ja sam tu krenuo kao bi da te utakmice, ko zna kako bi, da li bi se dočepao neke utakmice tamo. I moram da istaknem Radeta Vukosavljevića, playmakera našeg koji je vodio našu ekipu izuzetno. Na kraju je bio proglašen za igrača evropskog prvenstva. Dakle, najvažnije mesto u timu je bilo pokriveno sa Radetom koji je besprekorno nas vodio, imao je pritisak veliki, ali izborio se naročito u polufinalnoj utakmici istog sa tim španskim bekovima koji su jako dobri i brzi. Sve ih je, znači, savladao. Eto, i to je jedan od uzroka našeg te uspeha. E, toga se dobro sećam. To prepodne, utakmice, dan u oči utakmice, doručak ono normalno i sa svim, mislim, Rusi normalno, svi po jednom kolona, doručak, svi nazad u sobe, Duda i Luka je bio prvi trener. Slobodni ste, radite što hoćete. To je se joj Pavličić igrao tenis, tamo našao nekoga pa igrao tenis negde s nekim. Ja sam opet našao neki motor pa sam vozio tamo po ovome. Kako se zove, to je kompleks bio kao studentski centar, studentski grad pa smo tu bili. Mi smo se zezali po ko je neko je fudbal negde igrao nešto, šta je neko sunčanje, šta je radio. Mislim, kao da smo završili takmičenje i sad čekaš put da ideš nazad. I onda smo videli Ruse koji izlaze u šetnju negde oko pred ručak ili posle ručka, ne mogu setiti šta je, i vide nas šta radimo. Bili u čudu. Ali je interesantno da su Rusi hteli toliko da osvoje to prvenstvo. 76. je bila olimpijada u Montrealu da su Tkačenka doveli da igra. I ono što je najupečatljivije, to je čak dve godine mlađi tada naš playmaker Rade Vukosavljević odigrao fenomenalno. To je bilo tadašnji, tada nije bio i trenirao se taj floater šut ili bilo šta. Ali on preko Tkačenka koji je 2.20 je sa lakoćom poetirao, vodio tim. Tako da ta titula gde on se nažalost vrlo rano razboleo i nije uspeo da dostigne te igračke kvalitete koje je najavio još kao klinac. Kao što sam spomenuo već 2-3 puta, bili ste najbolji igrač na tom prvenstvu. Tu je bila neka ekipa ljudi iz Makabija koji su vam, po nekim mojim informacijama, nudili $100,000, a koliko su želeli da potpišete za njih, vi ste nešto igrali neki stoni tenis, pa su to mi Miško Majić rekao da su jurili da skupljaju loptice za vama. Jeste, jedno tri dana to pred tu finalnu utakmicu. Tu smo upoznali dečka jednog Zisa, Zisman, Mulik Zisman, pa smo se... on je iz Izraela, igrao Makabiju posle, pa mi je on dovršio tu priču. I sad ovo se vraća na 76. Prilazi mi taj njihov, on je poreklom, ja mislim, bio Bugarin, da je, ali je normalno u Tel Avivu, iz Tel Aviva je. I on počeo s nama u priču, neko ajde, naš ovo, neko zezanje, onako iz zezanja nastavim tu priču, neko pomogu bi. Kao. I on vidim, onda sutra da odi sa još dva čoveka koji su ozbiljni, neki kao, ajde ti da kaže ovo kad se završi šampiona, da ti ideš ovamo kod nas odmah, sve kako da ide, mislim, ja vidim da je to mnogo ozbiljna priča. Sad ja i Miško igramo tenis,
stoni tenis tu na igramo ovim vraćaju loptice, kako padne loptice, ljudi trče po lopticu, vraćaju, Niško umri od smeha. To mu bilo smešno. I ja vidim, i oni kao dođe da pričamo sad najozbiljnije, sad ja vidim iz onog zezanja, ja sam to krenuo iz nekog zezanja da pričam, sad vidim da je to mnogo ozbiljna priča, sad ljudi, sad meni bilo čak i neprijatno. Čovjek je jedan put spominje, kaže, roditelji, kao, nemoj da ideš kući kao odmah, nego ideš nama pravo za Izrael, kaže, odmah avionom, ne ideš za Beograd, ne vraćaš se sa tvojom ekipom, pa će doći tvoj roditelj, advokat, mi to, ono kao oko 100.000 bi dobio, nešto neka cifra. Ja to kad sam rekao, imam palim nešto. 100.000 u to vreme? Da, ali ja nisam smeo, da. Pa mislim, to je bila cifretina, ne znam se šta, nego, ali cela priča, koliko su ljudi bili ozbiljni da se to izvede. Tako da, Na kraju niste otišli? Ne, na kraju nisam otišao normalno. Vratio se nazad za Beograd sa ekipom. Nekoliko godina kasnije ste saznali od sudije Jakšića da ste imali pozive sa čak 7 različitih vrhunskih univerziteta američkih. Kako je moguće da ti pozive nisu došli do vas? Pa, nažalost, to mi Jakša rekao, ali ne, on je tad i saznao, to je već bilo kad sam ja prekinuo da igram baš bukvalno te godine, možda par meseci pre toga. Smo se sreli kod Kaponje i pričali smo. Jakša je mnogo dobar prijatelj bio sa mojim ocem, mislim, mnogo je mlađi od Brke, ali on mu bio kao stariji kao roditelj. Tako i on i Boca Belošević su bili mnogo dobri prijatelji s mojim Čaletom. I on je video u Savezu te dopise ili pisma, kako god hoćete, iz tih 7-8 koliko je on rekao, ja sam, kaže, svojim očima, kaže, video, kaže, vrhunskih, koji direktno od tebe glase da ti nude stipendiranje i tako dalje, sve što ide uz to. Tad u to vreme, 76. godine, naš koji je bio u Americi, bio Ćosić samo, nije to ko danas, možda ide kogod hoće, bukvalno, da studiraš na univerzitet. Da, ali to si mogao, treba dobiješ poziv da odeš tamo, da te zovu, bio je Nakić, ne znam, i neki Rukavina je bio još jedan. Vrlo malo ljudi, mislim, je bilo i dobijalo tu priliku da, a pogotovo da te oni zovu i da na insistiranje te traže. Znači, sad mi je rekao, kaže, sad samo kaže, pogledaj ko je to, da li ti to Savez nije, kaže, prijavio ili u dogovoru sa Zvezdom. Kaže, to možda vidiš. Znači, da su rekli ovima iz Zvezde, pa su oni rekli, nemoj, ako mu pokažemo, otiće. Kaže, sigurno. Ili su ovi isto kao ostavili ga tu, ako kao otiče, ko zna da li će se vratiti i tako dalje. To je pitanje. To je priča 100% koja je tačna. Mislim da to nema dileme nikakve. Ne sam u istinitost, nego me zanima samo i posle toliko tih, ajde da kažem, opstrukcije od strane ljudi iz Zvezde, vi ste dalje ostali zaljubljenik i ono, Zvezdin vojnik, što kako se kaže. Kako da ne? Mislim, pa to jednostavno prosto samo razvojiš ovako. Zvezdu načine ljudi koji tu rade tog, da, te godine ili tog meseca ili tih godina, što nije bitno. To, ta uprava koja je tad bila na... Uh-huh. Da, nego Zvezda je drugo. Zvezda je institucija koja je, mislim, ja prvo to gledam kao moj dom, kao kuću, kao sve, a dalje kao jedna ljubav, mislim, koji svim navijačima. Jednostavno, posle prestaneš da budeš igrač, onda si navijač. I kao i svaki drugi navijač. To je jednostavno, ali to se dešavalo, tu imaš isto, kad je Vranko bio tu, kad je došao 79. pa me nisu registrovali i Jugoplastika me ona tražila, Jugoplastika tada ispadala iz lige i traži me drugi deo prvenstva, fali im back playmaker. Ja pazim, ne puštaju me. Ja dolazim i to mi isto prenose ljudi iz uprave, iz televizije, Velja Godićan, čovjek koji je bio jako dobar sa mnom, čovjek izuzetno pošten. I kaže, niste pustili rade, on mi prenese to. I ja dođem i pitam, posljedno pitao sam, šta je, rekao, kao vidi, kao ti imaš svoje ljude, kao, naš, kako imam svoje ljude, kao,
Kao šta, kao da li bi se vratio kao posle, šta ako proigraš? A zamisli to, kao šta ako proigraš, što je bilo? Pa šta ako proigram, kao bolje proigram, pa da, možda se neće vratiti onda. Znači, sedi tu da ne igraš nigde, nego ako proigraš negde. To je, nije samo moja sudbina, to je mnogih, mnogih igrača. Ovaj. U to vreme kad je on dominirao, kažem, to je neka 16. 17. godina, njegova 18. Ja sam bio u Novom Sadu. Ja nisam imao zaista tad novine i mediji, uopšte to, oni bi napisali samo ono što sam znao od raditi u Vukosavljeviću, bilo je da je najbolji igrač evropskog prvenstva, na kome je on bio dve godine mlađi od svih ostalih i da je to, predviđali su mu novi Moka Slavnić i zaista sve je to ukazivalo na nešto wow. Međutim, kad sam došao u Crvenu zvezdu 80. godine, on je već počeo da ima problema zdravstveni sa kičmom i već tu nije sa nama trenirao i onda 81. on pokušava tu da se vrati i spremio se za tu sezonu 81. 82. I na momente dok nije imao problema, on je zaista delovao neuhvatljivo. Od driblinga preko pregleda igre, znao je da razigra igrače, znao je da pogodi kad treba i tako da je onako totalna kontrola, onako je, ja sam ga tad shvatio kao igrača kome daš loptu i tu trener ne treba mnogo da se meša. Mislim, govorim za ono vreme gde nije bilo mnogo akcija, nekih organizovanih kretnji, ali on uvek na neki svoj talenat, instinkt je uvek nalazio najbolje rešenje i koga ide u tom trenutku, on je guro loptu na njega i tako da je to zaista ogromna šteta što jedan čovek, igrač, kome su Izraelci davali ne znam koliko novca da uzme njihovo državljanstvo posle tog prvenstva, da mu se desi takav peh i da ne napravi jednu briljantnu karijeru koju su mu svi predviđali, da ne pričamo o njegovim, on je već bio uključen posle sa ovom reprezentacijom Kićanović, Dalipagić i ovo kao neko ko tu nasleđuje i tako dalje, ali nažalost desio mu se veliki peh koji zaista je onako, on je to dobro, mislim dobro, teško je podneo, ali je, kažem, ostao onako psihički neoštećen u smislu da ti neko predviđa da si čudovište i posle, ne znam, godinu, dve dana ti kaže, košarka je gotova. 1978. godine, profesor Aca Nikolić vas je pozvao u reprezentaciju, a šta vam je rekao na okupljenju? To je tad, mislim, stvarno jedna velika čast, tako kao klinac. Znači, tu tek 18 godina sam imao, nepunih 18 godina, nije bitno, i da igraš sa takvom reprezentacijom, da igraš sa Ćosićem, Kićanovićem, Slavnićem, Delibašićem, Radovanović, Knego, Nakić, Jerkov, to je ta postava, znači, snova, samo falio Moka, ja sam mesto Moke tu. I ide se na turneju u Ameriku, u Americi se igra, oni su zvali to kao mini svetsko prvenstvo, Rusija, to Ameri naprave za njihovo, Rusija, Kuba, SSR i Jugoslavija. S tim što su tada oni imali najjaču ekipu amatersku, to su amateri, amaterski svih vremena, tad je to bila, znači sad pomenem samo imena, znači ja sam tad tamo upoznao, vidim pa smo bili posle na prijemima, neki mi to družili, igralo se to na četiri različita mesta pa smo se viđali, tako bili su neki prijemi, ručkovi, Larry Bird, Magic Johnson, Phil Ford, Griffin, ja mislim, a Ameri su imali 16 ili 17 pa su menjali, mi smo su imali normalno po 12 igrača, oni su imali 16 ili 17. Od tih 16 ili 17 igrača, ja mislim da je 12 ili 13, te podatke su mi posle dali da su napravili vrhunske karijere u NBA. Ne samo Magic i Larry za koje mi znamo i Phil Ford i tako dalje. To je onaj Phil Ford koji je Moki na ovome, kako se zove, Moko, zdravo, koji ti uzeo tri lopte, hop. Da, Moki koji niko nije mogao da uzme loptu na ovaj, kako se zove. A šta mi rekao Aca Nikolić kad ste... Aca Nikolić kad su našli u Palasu, bili smo na pripremu ovde 15 dana,
u Palasu i onda 15 dana u Americi, ta turneja. Aca me zvao posljednog trenika, kaže dođi. Sad, to je vrlo čudna situacija, smešno, pazi. Ja kad god sam vidio recimo Šapera, Nebojšu Popović, Boru Stankovića, Dobrančika Boro, dobran, da, svima se se javljaju. Sad imaš, i oni su me znali, normalno, zdravo Rade, kako ti mama, tata, šta rade i tako dalje. To je ta priča, ono, standardna. I sad imaš Aca Nikolića, gledam Čikacu, sad, bilo mi, kako da vas zovem, profesore, malo mi, pošto zovu ga igrači profesore, ili profo, treneru, ne znam, čekaj, ma kaže, nema problema, zove me kako hoćeš. Uostalom, i on je brko moje ime, znaš, onda sam on smeo. Bio je neki Bane Vukosavljević, njegov prijatelj koji je bio fudbaler u Zvezdi, ranije ona generacija, oni su se znali. I onda je ponekad, znaš, kao, Bane, Rade, pa evo me mešao. I onda se smeo, kao, možda me zoveš kako hoćeš, kaže, nema veze. I kaže mi Jaca, kaže, Rade, kaže, sve u redu, kaže, ali sam čuo jednu stvar, kaže, da si, baš tim rečima, kaže, jako bezobrazan. Pa ne znam neko Čikacu šta znači to bezobrazan, njega u sobi. Pa ne znam, kaže, ja ću obratiti pažnju to na ponašanje, kao na, da si bezobrazan. Ne čudim da tu informaciju, mogli ste dobiti samo iz kluba. Rekao to, ali to je nevjerovatno, to iz kluba, to je stalno sam vukao neke repove, to stalno nešto negativno, nešto prikaz, što nema veze sa istinom. Ja prosto, Čikacu, vidite ovo, ne pijem, ne pušim i treniram, to mi je najvažnija stvar na svetu. Znači, i onda on sam mu rekao koliko treninga imamo nedeljno, šta pa kad su slobodni, ja sam tamo na trenizima i isto, kad je lepo vreme, u isto vreme to, ja sam opet na kališ, opet treniram. Tako da on bio, vidio sam da je bio onako prijatno iznenađen sa tim. Normalno ponašanje mi je bilo sasvim na mestu. Ne znam kako su razliku, tako da posle toga nije bilo nikakvih problema u Americi. Mislim, tamo čak naprotiv. Jednostavno, tu čovjek, znaš kako sam tu, došao sam do saznanja, recimo, meni je postalo jasno da sam tog momenta postao igrač. Znači, tu barijeru koju imaš, ali ja sam već igrao prvu ligu, već tu sam, tu godinu 77. 78. sam već, s čim se nametno za reprezentaciju, odigrao odlično. Ne po mojim ocenama, govorim ovo što ne pričam ja po mojim, nego kako su drugi, da sam odigrao odlično u Zvezdi. I poenterski dao sam to po 15, 20 poena, 30 poena nekim ekipama i tako dalje. Sve zavisi kako uticalo, kako rezultat kretao i tako dalje. Ali ovo sam osjetio recimo da, jer sam nemaš često priliku da igraš tamo protiv Partizana, Jugoplastike i tako dalje, protiv ovih. Ali tamo si igraš na dva koša. U Americi smo igrali non stop na dva koša. Ovdje smo taktiku radili, a tamo taktika malo i igra na dva koša, petorki. Ja sam jednog momenta video da znači tu, znači, alo, tu ti znači lomiš, drobiš, Kića, Mirza, nije bitno ko ti je, Jerko proti njega će se da daješ, trpaš sve i poentiraš, da je to meni, i onda vidiš da se malo igrači ovi da menjaju odnos, alo, vidi ga pa ja sam viću da igram, to mi je Mirza rekao kad smo s Mirzom, Mirza ne, verovatan, kakav je to čovjek, prijatan, dobrodušan i ovako, alo bre Čiča, Mirza je voleo kocku, voleo da se kocka. I onda mi na aerodromu s njim, kaže, aj sa mnom i kao idemo, on našao neki automat, nešto. I objavio let prvi put za Frankfurt, to je naš drugi put, treći put, čekaj, ajde idemo, sad s njim ta priča, tu smo se ovako, družili, nije on 54. ja 59. to je neka razlika. I kaže, si bre normalan, kaže, pa mi isto gledamo koji, alo bre, pa 10 godina ću odigrati s tobom košarku sljedeću. Malo vidim šta je, znači, ti si tu i znači sad si taj i to je to. Znači, dobiješ neko priznanje tako od njih i od još nekih igrača, tako dalje, na školu skrenuti pažnju. I onda vidiš da je... A sad, nažalost, moramo pričamo i o tome, vi ste trebali da putujete za Manilu. Tačno. Bolest vas isprečila prvi put. Pa, Aca mi je rekao ovako to kad smo pričali, kaže, vidi, najozbiljnije računa na tebe i najverovatnije će, kaže, ići mesto i rekao mi ime tog igrača. To on već bio jednu, dve godine, ne znam, provešeš, vjerojatno ćeš, kaže, mesto njega, kaže, najozbiljnije to, kaže, računam za Manilu. Ili ostalo još nekih par kola do kraja prvenstva i da se to završi. Međutim, kako se završilo to, meni povreda, trebalo je to, bilo je juniorsko isto, juniorski šampionat, bio je to i onda povreda, samo sam osjetio tu noga, to kao zadnja loža, to ne da im nije bitno, ali nemogućnost, jednostavno nisam mogao da morao sam da otkažem. Međutim, Aca
je insistirao da dođe da se pojavi, pošto je došao da gleda te juniore, da, mislim, moja selekcija juniorska, došao je to, to bilo u Čačku, insistirao da dođem, ja sam došao i razgovarao s njim, pokao, rekao, aco, ne mogu, i sad ja odlazim, i sad, ovaj, leto, i Milenko Savić, eto, nažalost, pokojni isto, ovaj, Milenko, dobar igrač, odličan, dobar čovjek pre svega. Kaže Milenko, ajmo basket, kao sam basket jedan na jedan, strašno. Ajmo. E sad, šta je bilo, ja počeo da igram basket s njim, se ne znam, tu nešto, ja dobijem Milenka. I dolazi ovaj fizioterapeut, kaže, dođi vam, kaže, zovete Aca. Ja se vratim, kaže, ostanem ti ovdje, vidio sam kako igraš. A čekacu mogu samo na kratko, rekao, ne mogu, čim počnem da, da vučem, ne ostanem ti. Ja sam ostao 7 dana tu, čak neki tretman sam još imao, neki lekar je dolazio, pa mi dao neke injekcije, blokade, nešto, pokušavao, i onda Aca vidio, stvarno ne mogu, i to je to, ja sam otkazao. Ne samo da sam otkazao to, nego sam kasnije počeo, jedno 6 mjeseci sam pauzirao tad prvi put. E onda to počinje sve, ide svojim tokom i tako. A tad vas je zvala i Bosna, koliko se sjećam? Da, pre, to je bilo pre toga. Da, Bosna i Sarajevo me zvala, onda sam razgovarao sa Bošom. Sam razgovarao, nisam pošto ovaj, telefon, normalno moj kućni je jedna kališu na Zvezdinom, tamo nešto me zove tamo, pa sam kod druga mog Krnje. Ovaj, bio kući, pa on, ovaj, a on sam šmekerski, onako kao ja sam njegov predstavnik, kao pričate sa mnom kad nema problema, kao sve, ono, govorit ćemo se oko uslova, tako je on rade na, i to. Priča, isto tako i sa ovima iz Jugoplastike, kad su oni zvali. Isto je pričao sa ovim Bajrovićem i sa... Ovaj... Ali Zvezda nije htjela da spusti? Ne. Ovaj, nisam ja u stvari bio ozbiljan za Bosnu. Jer sam, meni je bio cilj, kako bi ti objasnio, da ne misliš da sam prepotentan ili nešto, jednostavno sve što sam u životu što se tiče sporta i košarke, tako sam uradio i znao sam da kvalitet mora izaći, znao sam da sam najbolji. Ali kako sam znao? Ja nikad nisam, čak kad sam vratio iz Grčke, pa kad sam vratio iz Španije, pa ova reprezentacija i to, nikad ja nisam mislio da sam ja, e sad sam najbolji, sad se promijene ponašanje nečega. Kako sam to, ja sam još pojačavao trening. Ja sam znao da me negdje neko čeka, da je neko, stalno sam o tome razmišljao, to mi je rekao jedan stari igrač. Pazi, uvijek negdje nemaš pojma gdje te čeka negdje iza, možda je u Čačku, možda je, šta znam, možda je u Španiji, možda negdje tamo, koji je bolji, koji isto trenira kao ti. E zato, ako si ovoga ovdje, u ovom krugu, pa si najbolji u Zvezdi, pa si sad najbolji u Srbiji, pa ima negdje. I ja sam se vodio tom logikom, tako da nikad nisam smatrao da sam ja najbolji, da sam ja nešto posebno uradio. Znao sam da je to rezultat dobar i da sam dobio pohvale, dobio sve to u redu priznanja, sve to u redu, sve to stoji. Ali me to što nije doticalo, nego kako to dobijem, odmah još pojačan rad. Kao kontra, kad su negativni prema meni, kad nisam mogao da igram, kad nisam mogao, onda sam još više. Još, jer trening je jedina stvar koja izvlači iz svega.